uzgoj borovnica u Srbiji je sve popularniji, a voćnjaci su se raširili na površini od 2 pa do 3000 hektara. Proizvođači ga nazivaju biznisom koji se ostavlja i unucima. Jedan od najvećih zasada borovnice u Pomoravskom okrugu nalazi se nedaleko od Jagodine u Donjem Štiplju kod domaćina Slavoljuba Dobrosavljevića, koji borovnicu gaji na 3 hektara pod mrežom i za sad mu taj posao cveta. Koji su preduslovi za uspešno gajanje borovnice? Koliko posla imaju oko nje da bi se od kilograma stiglo do 4 kilograma prinosa po stablu u priči koja sledi? Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli. Bolje vas naši, kako vam lepo crkuću ptičice ovde u Donjem Štiplju. Jeste, priroda je fantastična, lepo je. Evo, to je mene nagnalo da ovde ostanem da živim i to me malte ne ostavilo u Štiplju, te nisam se zaputio put grada Jagodine. Jel tako? Da. Ovo je samo 6 kilometara od Jagodine, da kažemo, nedaleko od Jagodine. Pa evo, do moje kuće tačno ovde ima nekih 7,5 kilometara, znači od Jagodine, tako da je to stvarno relativno blizu. Imamo sve uslove za život ovdje u selu, imamo seoski vodovod, telefone, struju dobru. Spada u mala, manja sela na teritoriji opštine Jagodine. Jeste, ovo su podcrnovrška sela, znači ovdje Donje, Gornje Štiplje, Crnče, Vranovac, znači to su manja sela, tako da kažem, ali meni izuzetno lepa i draga. Evo da kažemo, naš sagovornik Slavoljub Dobrosavljević je i šef mesne kancelarije za 5-6 sela ovde na teritoriji opštine Jagodina. Čime se bavi vaša služba i kakva je situacija što se tiče priraštaja i nataliteta ovde kod vas? Veći je mortalitet, nažalost, verujem. Apsolutno, da. Pa evo ovako, ja radim kao matičar, to je šef mesne kancelarije ovde u Donjem Štiplju. Pokrivam 5 mesnih zajednica, to je 5 sela, to su Donje, Gornje Štiplje, Crnče, Vranovac i Kalenovac. Nažalost, naša sela su ovde u odumiranju, znači mnogo više umire nego što se rađa. Ali šta da radimo, to je sudbina većina sela u Srbiji. Nažalost. Nažalost, ali to je činjenica, znači, od koje ne možda pobegne. Evo, kažemo da je i selo dobilo ime prema mesto odakle su i došli stanovnici, doseljenici, negde na jugu, odakle su došli, da li se to zna, ste li istraživali? Pa evo, jesam. Ima tu jedna knjiga Belica koju je, sasvim slučajno, jedan primjerak je u stvari nađen u Zavičajnom muzeju u Topoli i tamo kažu podaci da je Štiplje naseljeno od raznih nacija, da ima i Bugara, i Vlaha, i Rumuna, znači to je u neko daljnje vreme. Znači. Da, sada sigurno ne. Ne. Imate puno radno vreme u gradskoj upravi, ali i puno radno vreme ovde na vašim voćnicima u poljoprivrednom gazdinstvu. Čime se vaše gazdinstvo bavi i kako ste se opredelili za borovnice koje već unazad 5-6 godina koliko ih gajite? Pa evo ovako, inicijalni tvorac gajenja borovnice je moj kum Slobodan Aleksić, koji živi i radi u dalekoj Australiji, u Sidneju. Na njegov nagovor i na njegov savet prihvatio sam da krenemo zajednički, znači, u proizvodnji borovnice. Borovnice, tako da kažem, složena biljka, krenuli smo u taj posao. Evo, ja sam, tako da kažem, zaposlen u gradskoj upravi, ali kad čovjek ima dobru volju i želju, sve se može i sve se stigne da su. Vaše radno vreme je sigurno puno i ovde u voćnjaku. Imate i malo pčelarstva, vaša ljubav su i pčele. Šta još imate ovde u gazdinstvu za svoje potrebe, stoku? Naravno, ne može seosko domaćinstvo bez kokošaka, bez... Pa upravo tako. Evo, ja sam ranijih godina se bavio malo aktivnije tim pčelarstvom, međutim sad zbog poslova, znači, koje pčelarstvo ne mogu da opslužim, ostalo nekih 5-6 košnica za sobstvene potrebe. Od stoke, znači, imam jednu kravu, imam 2 svinje, to je isto, znači, za sobstvene potrebe. Znači, što se tiče ratarstva, sadim nekih 50 takari pšenice, 50 ari kukuruza i to je sve. Prioritet je borovnica. E, idemo sada da pogledamo kako izgledaju vaši zasadi i gde ste ih postavili, na kojoj su lokaciji, na kom proplanku, s koje strane su okrenuti.
40 godina. Znači posao je koji se ostavlja unucima. Koji se ostavlja unucima, upravo tako. Znači, kažu da su se mnogi investirali. Sada. Po hektaru nije mala. Ako hoćete, znači, da dovedete u ovakvom stanju, znači, to jest u fulu, kako mi kažemo, da je dovedemo da, sa protivgradnom mrežom, sa zalivnim sistemima, investicija po hektaru ide od 50 do 55.000 eura. Znači. Odabir sortimenta. To je isto jednako važno i zbog čega su ove borovnice koje ste se vi opredelili toliko popularne za uzgoj u čitavoj Srbiji i na Balkanu? Evo ovako, to je što se tiče sortimenta, to je, sorta je đuk. I ja sam se isključivo bazirao, znači kompletan zasad je baziran na sorti đuk. Đuk se pokazala za sad borovnica koja ima sve predispozicije i najtraženija je trenutno na zapadnom tržištu. Znači, ima dobru čvrstinu, dobro podnosi transport i što je najbitnije, ukusna je i slatka. Što se tiče temperature, to je zimska biljka, znači sad u ovoj fazi, znači podnosi i do -6 stepeni mraza. Da bi dostigli taj kvalitet borovnice koji traži tržište, naše zapadno tržište, znači moramo intenzivno i da hranimo borovnicu. Borovnica se hrani đubrivima, znači prva đubrenje sam imao, znači sa... I koliko puta đubrite tako? Pa evo ovako, jedne vegetacijone sezone. Što se tiče samog đubrenja, to jest rasturanja oko stabla, tu idu tri vrste đubriva i to je već sve naneto, znači sve ovo ostalo od pre nedelju danas ide fertigacijom, to jest preko sistema, znači kap po kap, pumpama, tako kreće se sad sa fosforom, da bi kasnije krenuli sa kalijumom, sa kalcijumom u fazi zrenja i tako normalno idemo sa kompresnim đubrivima gdje imamo fosfor, azot i kalijum. Da rezimiramo, koliko je sadnica po jednom hektaru i koji je prinos njihov? Evo, u trećoj godini. Evo ovako, znači, što se tiče količine sadnica,
Tu se kreće, znači, kod mene je to konkretno zasađeno nekih 2900 sadnica po hektaru. Znači, zasađeno, ja sam vam rekao, očekujem prinos neki od 3 kg po biljci u ovoj godini. To su moje očekivanja, nadam se da će biti normalno uz... Iz godinu, godinu sve veći. Povećava, znači tako. Kažu da je neki maksimum borovnice na ovako ugaljenom prostoru, nekih 6 do 7 kg. Kad bi vi to mogli da očekujete? Pa za narednih možda 3-4 godine. E, pa da. Mi smo malo poranili za berbu. Kad prvi plodovi stižu i u kojoj fazi ona? Vi sad ovih dana obavljate zaštitu? Ona je sad u fazi nekih 25-30% je otvorila cvetove. Znači sad se ide sa intenzivnom zaštitom. To je zaštita od monilije i od truleži ploda. Inače, berba će ove godine sigurno kasniti, to je stizanje zrelih plodova. Po nekoj proceni mojoj, berba ne bi trebala da počne pre 20. juna ove godine, s obzirom da vegetacija kasni nekih 10 do 15 dana. Kako je rezivanje ona tražila? Ako vi vidite na ovom mom zasadu da je to baš znači, oštra u rezidbu traži, znači ona može mnogo da ponese plodova, međutim morate proceniti koliko to stablo možda izdrži i koji rod možda da i koju krupnoću ploda. Znači, najbitnije je da ostavite roda onoliko koliko biljka može da ishrani, to je da odgaji taj plod. Kakvi su vam prinosi? Vi ste prve godine po stabljici, koliko ste uspevali da uberete? Pa evo ovako, prve godine ja sam tu negdje bio blizu kilograma, to je bilo nekih 950 grama po stabljici. Međutim, evo, prošle godine sam imao nekih skoro 2,5 kg, znači po stabljici. Sad očekujem da to bude iznad toga, znači nadam se oko 3 kg. Znači iz godine u godinu se povećava upravo prinos tako, po stabljici. Znači, raste krošnja, raste žbun, znači i onda normalno povećavamo i prinos. Gde vam je plasman? Vi imate unapred plasiranu robu, znači to oko toga nema sikiracije. Upravo tako, znači borovnica je trenutno tražena roba, znači ja trenutno borovnicu dajem već, evo, od kako sam počeo, dajem hladnjači PDM, to je gore u Pudarcima. Od prošle godine sam počeo i Delti i ove godine ću nastaviti saradnju, znači, sa PDM-om i sa Deltom, znači, obezbeđen je plasman, znači, već smo u pregovorima oko potpisivanja ugovora za otkup borovnice, tako da tu... Da li to domaće tržište? Ili inostrano? Pa, koliko je meni poznato, 90 do 95% borovnica ode na inostranom tržištu. Slavoljube, ove čaše na svakom drugom, trećem stubiću, jel imaju neke veze sa štetočinama koje napadaju borovnicu? Upravo tako, imaju. Te čaše služe da zaštitim cvet borovnice. Evo kako, u tim čašama, znači, sipujem, do pola čaše ide voda, u toj vodi sipem malo ferija, malo negro bombone, malo ekstrakt jagode. Bože, šta ste sve tu stavili? Pa to je u stvari biološki način zaštite, jer ne smemo da prskamo cvet. A zašto negro bombone? Rutava buba nju privlači, znači privlače je te mirisi i ona ide tu. I neće na borovnicu. Dolazi tu, tu se bukvalno strada i ne ide na cvet borovnice. Inače, rutava buba može da bude jako opasna po cvet borovnice kada temperature pređu 25 stepeni, zna da napravi veliku štetu na zasadima, tamo gde se ne vodi računa. Još jedan metod zaštite koji ja koristim, to je kombinovani, to je skidanje. Imao sam pre 2 godine da su temperature bile jako velike i da sam morao rutavu bubu da angažujem nekih 20 radnika koji su, znači, pored tih čaša, pored njihovog uništavanja, išli iz skidanje, kupili sa cvetova i uništavali. Jel, pretila je opasnost da mi uništi roborovnicu. Koliko može da uništi čitav pola? Kažu da to može da uništi 60-70% roda borovnice. To je baš veliki ako procenat. Prošle ako godine je nije bilo. Evo, i sad ne očekujemo, jer je hladno vreme, temperature ne prelaze 20 stepeni, tako da ne očekujemo neku najezdu veliku. To je cvetojed ili rutava? Cvetojed ili rutava buba. A ovaj smotavac ili šta još može da vaši, koliko one mogu da je oštete? U borovnici se javljaju i biljne vaši i ima ih tokom cele godine. Međutim, važi jedno pravilo u borovnici i to bi trebalo da važi za svo voćarstvo.
cvet od vaši i od svih bolesti, to je biljka može da se štiti do cvetanja. Posle cvetanja više nema, jer to je prisutna hemija. Gotovo. Jako su rigorozni uslovi, verujte mi, to ide znači za zapadno tržište i tu su kontrole rigorozne. Znači prvo borovnicu kad oterate u hladnjači ide u laboratoriju gde se ispituje prisustvo pesticida, pa tek onda možda prođe dalje na otpad. Slavoljube, da vidimo ovaj novi zasad, čini mi se nešto drugačiji izgleda u odnosu na ovaj stari. Vi ste se opredelili ovaj drugi zasad, drugačija tehnologija umjesto bankova. Sađeno je u rupama u zemlju. Evo zašto sam se opredelio za taj način sadnje ovog trećeg hektara. Kad sam prvi hektar zasadio tamo ove stare borovnice, ja sam jedan ovaj red dužni posadio u rupama. Hteo sam da vidim razliku između rupa i bankova. S obzirom da mi zemljište zadovoljava znači te mehaničke karakteristike, ja sam se odlučio za sadnju upravo u rupama, jer mi je iskustvo pokazalo kod tog prvog hektara da taj red koji sam posadio u rupama je za nekih 30% znači bolji, daje roda, veće su stabljike izrasle. I to je sad prednost. Či vaša zemlja ovdje dopušta i taj upravo tako, pristup. Jer mehaničke karakteristike joj daju tu prednost, znači jako je lako propusna, to jest propusta vodu, ne zadržava vodu. Iako je to savjetodavna služba bila za bankove, oni su vama savjetovali, jel tako? Upravo tako, svi su mi savjetovali da radim na bankove. Ja sam samo hteo da vidim, da uradim jedan eksperiment, da vidim kako će to da mi se pokaže. I verujte, meni se to pokazalo mnogo bolje, ja se ne žalim, do i duše. Na bankovima je dobra, ali je ovo za 30% bolje. Kakva divna trpeza šumadinska ovdje kod pravog srpskog domaćina. To je zaslužena domaćica, Ljilja. Pa domaćica, ko bi drugi. Poreklom iz Velike ili Mali Ivanč? Velika Ivanč. A velika razlika, oni su da, udaljene, jel da? Da, nisu blizu. Ja ne znam gdje je malo. Jel tako? Vi ovo sve mesite i hleb mesite, tamo sve posla ručno. Nema. Koju slavu slavite, Ljilja? Sveti Arhangel Mihajlo i Arhangel Gavrilo, jedno i drugo. I sad ove godine... I letno i zimsko. Ove godine je to malo smanjenom obimu, ali... Pa šta ćemo sad, moramo sami da slavimo bez gostiju. Samo sa najbližima. Nas ima dovoljno u kući. Lepa, velika familija na okupu u jednoj kući, u jednom domaćinstvu. Hvala Bogu, za sad to je okej. Okay. Znači, koliko generacija? Pa evo, tri generacije, znači, s tim što je to i otac je dole. Znači, i otac, četiri generacije. Četiri generacije, ali on je tu kod nas, znači, tu na ručku. Upoznali smo deda Božu, i mudre nam je savete podelio. Svega ovoga ne bi bilo da nema subvencija. Kažete subvencije, u stvari bilo bi, ali mnogo teže. To stvarno, bez pomoći države i bez subvencije, teško bi izgurali sve ovo, teško bi izgurao od ovde, znači, dokle sam došao. Država je tu stvarno korektna, znači isplaćuje subvencije što se tiče borovnica za sadni materijal, za treset, za sistem za navodnjavanje, za bunare, za protivgradne mreže. Malte ne, sve je pokriveno subvencijama u određenom procentu. To znači, što se tiče protivgradne mreže, koji procenat? Dakle, sad je vaša investicija, koliko država može da... Mi investiramo kompletno, znači s tim što država kad mi investiramo, uradimo, podnesemo zahteve, podnesemo papire, to nam se u roku od godinu dana, znači, vrati 50%, to je 40% kad se odbije PDV. Znači. Dobro, da kažemo sad vaši planovi, kad je reč o proširenju, vi sad idete jedan hektar, diže drugi. Na koliko biste se zaustavili? Koliko uopšte možete, s obzirom na i kapacitet vaše i neke vaše mogućnosti i radnu snagu koju možete ovdje da okupite? Pa ja što se tiče daljeg širenja, bar za sada nemamo planove, jer je ovo veoma obiman posao, znači koji mislim da ne bi mogli da ispratimo to sve što se tiče radne snage i što se tiče samih obaveza. Znači mi ovde ipak 3 hektara borovnice... Nije malo stvar, najveći je zasad u Pomoravskom okrugu. Jeste, upravo tako. Znači jedan najveći zasad u Pomoravskom okrugu koji iziskuje mnogo posla, mnogo radne snage. Hvala vam puno na gostoprimstvu, da nam se ne ohladi piletina i da probamo ovu mađarsku salatu zelenu iz vašeg plastenika. Samo izvolite, znači poslužite se. Pa hvala vam. Pa se vidimo kad dođe berba. Bože zdravlje, obećali smo. I na onu vašu gozbu koja obeležava završnicu. Upravo to. I početak. Hvala i vama. Hvala i vama što ste došli. Bože zdravlje.
Thank you.